Ministarka, izvolite. Dobar dan svima. Hvala vam na ovom velikom prisustvu, mnogobrojnom. Ovde je ministarka za zaštitu životne sredine Irena Vujović. Hvala i njoj, prisustvovala je štabu za vanredne situacije. Bio je tu i gospodin Živko Babović ispred sektora za vanredne situacije. Tu je i gospodin Stefan Simeunović, direktor Agencije za zaštitu životne sredine. Obratit ću vam se ja i ministarka, ako bude nekih pitanja za druge, izvolite. Dakle, imali smo danas još jedan štab za vanredne situacije. Analizirali smo naše preporuke koje su još uvijek na snazi, ali ono što je najbitnije, imali smo izveštaj merenja i kvaliteta vode i kvaliteta vazduha. Kao što smo mogli da čujemo, voda je uzrokovana i u sistemima za vodosnabdevanje grada Pirota. Imamo čak i izveštaje iz Bele Palanke i Niša, ali pošto smo gradski štab za Pirot, pre svega smo se skoncentrisali na te rezultate i uzrokovana je voda iz reke Nišave. Svi rezultati su više nego dobri, to je zaista dobra vest, a od juče popodne možemo da vidimo i rezultate prisustva amonijaka u vazduhu online što se tiče grada Pirota. Ta mobilna stanica je, zahvaljujući saradnji sa Ministarstvom zaštite životne sredine, postavljena u industrijskoj zoni. Svi ljudi mogu online da vide te rezultate. Adresa je pirot.košava.net, mobilna stanica Pirot, i tu mogu ljudi da vide i rezultate drugih parametara, kao što su PM čestice, ali trenutno najinteresantnije je, naravno, koncentracija amonijaka. Granična neka vrednost je 100 miligrama po nekom parametru, a rezultati ne prelaze 18, je li tako, Stefane? 17 je prosječna vrednost, dakle, daleko ispod referentnih vrednosti. Na osnovu tih rezultata i kvaliteta vode i vazduha, mi smo uputili izveštaj Institutu za javno zdravlje dr. Milan Jovanović Batut i mi ćemo u toku dana po prijemu izveštaja odlučiti da li ukidamo preporuke i naredbe koje važe za to da radne organizacije ne rade i da škole i vrtići ne rade. Dakle, sad čekat ćemo zvanične izveštaje i Agencije za zaštitu životne sredine i Instituta Batut, a onda ćemo o tome glasati tokom dana. Za sada sve ide u prilog tome da se situacija vrati u redovno stanje. Što se tiče same vanredne situacije, to još uvek nećemo ukidati, dok cisterne i vagoni ne budu uklonjeni sa lice mesta i sledeća krizna situacija, potencijalno, nadam se da neće biti i stvarno, je kada počnu da se uklanjaju ti vagoni. Zbog toga je neophodna bliska saradnja između sektora za vanredne situacije, Uprave za infrastrukturu Železnice Srbije i MUP-a Republike Srbije. To očekujemo u narednim danima. Dakle, do tada nećemo ukidati vanrednu situaciju, ali sve su prilike da ćemo vratiti ljude redovnom životu. Evo, toliko, hvala. Molim ministru kada vam se obrati, pa ako ima pitanja, izvolite. Dobar dan svima. Pre svega želim da čestitam i gradonačelniku i svim članovima štaba za vanredne situacije što su, zahvaljujući svojim hitnim i dobrim reakcijama, sprečili potencijalnu ekološku katastrofu. Kada govorimo o ministarstvu na čijem sam čelu, izuzetno je važno da kažemo da smo od prvog trenutka, od kada se dogodio incident, dakle sve vreme su republički inspektori bili na konstantnoj vezi sa štabom za vanredne situacije i sa ministarstvom unutrašnjih poslova, odnosno i ljudima iz vanrednih situacija. Dakle, i moram reći da na osnovu te saradnje odmah je odlučeno da ministarstvo u skladu sa nadležnostima i postupanjem koje može da uradi u ovakvim situacijama, prvo je što smo mogli da uradimo da sa našom Agencijom za zaštitu životne sredine hitno pošaljemo automatsku mernu stanicu, dakle, koja je stigla ovde u Pirot i sinoć od 20 časova u industrijskoj zoni se nalazi i meri nivo amonijaka u vazduhu. Dakle, moram samo da napomenem da smo mi taj parametar koji meri amonijak ugradili u tu stanicu, pošto inače se amonijak ne meri u dnevnim merenjima, dakle onim koje su svima opšte poznata, koje meri SIEPA. Tako da svakako nam je i to malo oduzelo vremena, ali imamo jutro prve rezultate od 8 časova, dakle celu noć se merilo prisustvo amonijaka u vazduhu, koji su ispod graničnih vrednosti, što je svakako dobar znak. Mi ćemo i nastaviti iz sata u sat da vas izveštavamo i
da merimo kvalitet vazduha, kada govorimo naravno o toj materiji i njenom prisustvu u vazduhu. Također, Agencija za zaštitu životne sredine je merila i kvalitet vode, dakle, uzeti su uzorci sa dve lokacije u Nišavi, sa prve lokacije kvalitet vode druge kategorije, što je više nego zadovoljavajuće, pošto postoji pet kategorija kvaliteta vode, a na drugoj lokaciji, dakle, koja je takođe iz Nišave, kvalitet vode je blago loši od druge kategorije, dakle, računamo ga kao treća kategorija. Imaćemo danas još četiri merenja. Sve radimo u tesnoj saradnji, pre svega sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, sa Institutom za javno zdravlje Batut i dogovor je da kada pridobijene rezultate, dakle, od strane agencije, od strane Instituta za javno zdravlje, šaljemo Ministarstvu unutrašnjih poslova i naravno štabu za vanredne situacije. Ja moram još jednom da napomenem da su svi resursi mogući, dakle i sve ono što mi kao Ministarstvo zaštite životne sredine možemo da uradimo, dakle stavili smo se potpuno na raspolaganje čitavom štabu i pre svega gradonačelniku, pored agencije koja je tu prisutna sa merenjima, mi smo takođe angažovali Institut za metalurgiju, dakle Bor, koji takođe vrši merenja. Onog trenutka kada bude bezbedna lokacija, dakle kada Ministarstvo unutrašnjih poslova da jasan signal da mogu republički inspektori ekološki, odnosno Ministarstva zaštite životne sredine, da priđu lokaciji, pošto po zakonu, dakle, mi ne možemo prići toj lokaciji pre nego što nam odobre vanredne situacije. Tog trenutka kada budu uklonjeni vagoni, dakle, cisterne, sve ono što je tamo se nalazi na licu mesta, nakon toga će republički inspektori i Ministarstva zaštite životne sredine uzeti uzorke iz zemljišta i onda će biti šira javnost, dakle, obaveštena o tome. Ovde su stalno prisutni republički inspektor Ministarstva zaštite životne sredine iz Pirota i iz Niša. Tako da svakako da znate da smo mi tu i onog trenutka kada budemo mogli da postupamo u skladu sa zakonom i našim nadležnostima, to ćemo učiniti. Do tada imamo agenciju i sva merenja, obaveštavaćemo građane iz sata u sat i za sada je, čim je ispod graničnih vrednosti, dakle, nema mesta za paniku i ovi rezultati od strane agencije nisu alarmantni. Ministarka, vama su zamerali što se niste odmah pojavili? Pa znate kako, zameraju ljudi, ja sam pre svega iznenađena neznanjem narodnih poslanika iz Narodne stranke, dakle, poslanika koji treba da učestvuju u usvajanju zakona, dakle davanju predloga, amandmana i svega ostalog, da ne pročitaju osnovne članove zakona, da kada se dogodi ovakav incident, prvo ide transportna inspekcija na lice mesta, dakle ministar zaštite životne sredine i ne sme da priđe, dakle ta inspekcija koja sme u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, dakle oni imaju posebna odela, posebne maske sa kiseonikom, dakle potpuno jedna drugačija pravila i nadležnost. Ja sam danas ovde, juče je bio moj kolega Goran Vesić, koleginica ministarka zdravlja, dakle mi u vladi radimo kao jedan tim, vrlo poštujemo šta ko kada radi i važno je da smo mi stalno prisutni. Dakle, to što oni meni zameraju, što ja nisam juče bila ovde, nego sam ja danas ovde, mene to stvarno ne zanima. Važno je da je struka iz Ministarstva zaštite životne sredine i agencija sve vreme bila prisutna i na raspolaganju i da imamo merenja. Dakle, ja lično kao ministar ne mogu da idem i da radim uzorkovanje vode, dakle nisam hemičar, to nije moja struka, ali da, mogu da izdajem naloge i da radim ono što je neophodno u tom trenutku i šta je u mom opisu posla i pre svega koje su zakonske mogućnosti. Tako da zapanjena sam neznanjem, a sa druge strane to je i za očekivati, pošto oni su svi veliki stručnjaci za ekologiju, ali nisam čula nikakve preporuke i mere, niti sam videla nekoga od njih isto da se interesuje i da je došao ovde, dakle ja mogu da budem ovde svaki dan i ne moram da budem tu. Važno je da gradonačelnik zna da je pre svega čitava vlada prišla u pomoć u skladu sa svojim nadležnostima, važno je da smo svi u stalnoj komunikaciji i važno je pre svega građanima kakvi su rezultati merenja. Dakle, građanima Pirota, Bele Palanke, Niša, verovatno ih ne zanima jer sam ja
ovde ili nisam, ali ih vrlo zanima da li je ta oprema koja je na terenu adekvatno to merila i da li će imati blagovremeno izveštavanje i da li će oni moći da se ne brinu pre svega za svoje mališane i dakle da se vrati taj život u normalu, kako je rekao gradonačelnik, da idu u školu, na posao i sve ostalo. To je ono što zanima građane i mi ćemo taj odgovor i dati. Što se meni tiče, jedna molba. Može neko da nam pojasni, možda ne vi, verovatno. Pa recite da vidimo šta. Da neko pojasni kako se pretraživao teren zbog onog snimka koji je kolega napravio juče. Bilo je beživotno telo u 9 ujutru na mestu nesreće. Da nam tu situaciju neko pojasni. Šta se tu desilo? Mislim, pa s obzirom da mi ne možemo da priđemo zbog zabrane Ministarstva unutrašnjih poslova, to morate pitati njih. Ja ne znam stvarno kako je mogo neko da priđe ili nije mogo da priđe. Znam da mi ne smemo dok ne bude bezbedno. Evo, gradonačelnik. Hoćete i vi, izvolite. Ja imam nekoliko pitanja, izvolite. Moguće da bude kratko. Verujem da znate da je ovo prva nesigurna. Verujem da je bilo dosta nesreće do sada. Da li je moguće da ste odobravali da ovakav teret, opasan teret, prolazi ovakvom prugom? Ko da li je odobravao? Ja sam Nenad Pavlović. Ne, ko da li je odobravao? Dobro, evo, vaše ministarstvo. Moje ne odobrava, to moje odobrava skladištenje opasnog otpada. Ali dobro, razumem vas, niste vi dužni da čitate zakone. Dakle, naravno da se događaju incidenti, izuzetno su važne mere, naravno, koje će otkloniti moguće negativne uticaje na životnu sredinu i to je ono čemu služi pre svega inspekcija Ministarstva za zaštite životne sredine. Dakle, sve te materije se prenose i skladište i verovatno transportuju u skladu sa zakonom, a naravno da uvek može da se dogodi neka nepredviđena situacija, incident. Dakle, to će utvrditi se naknadno odgovornost. Tako da, bilo bi sada neozbiljno da vi i ja razgovaramo o tome ko je šta dozvolio i da li jeste ili nije dok ne vidimo ko je odgovoran i šta se dogodilo. Šta kažete? Sada ćete brinuti. Pa mi uvek brinemo, to je sigurno bilo po zakonu. Sa šta se dogodilo, vidjet ćemo šta se dogodilo. Da li znate koliko je eliksir u skladištu i koliko je prošlo? Postoje izveštaj inspekcije, svi, pa... Ali vi ste dužni... Može, to je dostupno. Što sam ja dužna da znam? Pa ne samo za njega, pa ima u celoj Srbiji. Svako u skladu sa svojim kapacitetima i sa svojim, dakle, skladištima, laboratorijama, ispitivanjima, onome što kaže inspekcija, oni smeju to da skladište i rade sa tim materijalima. Što bi ja morala da znam za njih, a ne za nekog drugog? Samo mi to recite. Dakle, postoje stručne službe koje to rade. Ova prva količinu nije mogla da nosi. Evo, to je suštino pitanje. A šta ja treba da merim količinu koja ulazi negde? Pa ne, nego ne znam šta me pitate samo. Ne znam šta me pitate samo. Šta znači za tu količinu? Koje treba da ide da meri količinu? Koje ulazi u vagon? Samo mi to recite. Ko meri? Pa verovatno, kargo i neko ko je nadležan za to, kako mislim... Ako njima dozvoljava? Pa dobro, dajte sad, stvarno ste neozbiljni. Ili se dobro informišite, pa pitajte me nešto kao ministar zaštite životne sredine, što je adekvatno. Dakle, nemojte sad da trošimo vreme, rekli ste kratko da odgovaramo i vi me kratko pitajte, ali ovo je sad već stvarno kao da smo pošli da razgovaramo tet a tet. S obzirom na ovakav incident, ali neko u vladi razmišlja o ostaci? Pa kad budemo videli ko je kriv i da li je kriv za to, otkud ja znam da li neko razmišlja o ostavci unapred, kako me to pitate, mislim, ne razumem. Evo, javno pitam, da li je tužilaštvo pokrenulo postupak? Evo, čuli smo na štabu da jeste i upravo ono što je važno, da danas isto niko ne sme da priđe lokaciji, pošto tužilaštvo radi svoj posao. Ukoliko se te vaše kolege što vam šalju pitanja koja čitate sa telefona, koja čitate sa telefona, pitaju što možda i ministarka danas nije na lokaciji, nisam, zato što ne možemo po zakonu, a čak i oni koji mogu po zakonu ne smeju danas zbog tužilaštva koje je na terenu. Tako da, meni je stvarno žao i sigurno će se zabrinuti kolege narodni poslanici zašto nisam na lokaciji, a danas sam ovde unutra. Tako da, eto, daleko bilo, ja to nisam rekla. Bože, svašta, gospodine, vi ste baš sposobni i sve je u redu, ja ne znam kako... Ali nemojte da vas više, ne možemo više pitanja. Izvolite dalje, molim vas, rekli ste da budemo kratki na početku. Ali vi ste rekli, izvolite. E pa, evo, to ću ja, gradonačelnik će da mi pomogne oko toga. Jel mogu ja malo da... Hvala vam, ministarka. Ja hoću najprej da kažem bez ikakve ograde, lične, da smo imali odličnu komunikaciju sa svim ministarstvima
Ja sam se sa ministarkom čuo odmah te večeri kad je incidentna situacija nastala, naravno i tokom jučerašnjeg dana i ne samo sa njom, videli ste da je ujutro bio tu ministar Goran Vesić kao nadležni ministar za saobraćaj, bila je ministarka Dana Grujičić, ministarka zdravlja, čuo sam se i sa ministrom unutrašnjih poslova i sa načelnikom sektora za vanredne situacije, dakle nije najvažnije da li su oni fizički tu, nego da li znaju informaciju, da li imaju informaciju i da li nadležne institucije rade svoj posao. Mogu da vam odgovorim na sva ova pitanja i posle ovog komentara želim još jedan komentar. Ja sam se kao gradonačelnik i komandant štaba za vanredne situacije našao u potpuno jednom novoj ulozi, u jednoj situaciji koja je potpuno nepoznata za nas i zahvaljujući sektoru za vanredne situacije i saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova mislim da smo blagovremeno reagovali i da i dalje radimo dobro. Ko uklanja ovu opasnu kompoziciju? Formirana je ekipa u okviru Ministarstva za saobraćaj, koja će koordinirati zajedno i sa Eliksirom iz Prahova, i sa Cargo Srbijom, transporterima, i sa Odsekom za infrastrukturu Železnice Srbije, i oni prave redosled koraka za uklanjanje ovih vagona, odnosno ovih cisterni. Mi nećemo ukidati vanrednu situaciju sve dok se ti vagoni potpuno bezbedno ne uklone. Nije naša uloga da koordiniramo akcijom uklanjanja, nego da upravljamo vanrednom situacijom. Kao što ne mora ministar kada zna da li se uzrokuje voda i kako, nego da naloži institucijama da uzrokuju vodu. Vaše pitanje, ko je bio dužan za pretragu terena? Kako je izgledala pretraga terena? To se desilo... I kako se desilo da je ovo telo bilo? Dakle, to se desilo uveče, negde u 17:30, mrak, oblaci, dima i magle, konsultacija sa Ministarstvom unutrašnjih poslova o tome da je nebezbedno da bilo ko pristupi tamo, i načelnik za vanrednu situaciju je meni lično rekao, Vladane, dolazi ekipa iz Niša, opremljena da može da zaštiti sebe, jer u tom trenutku morali ste da zaštitite i ljude koji će prići tom mestu, dakle sa adekvatnom zaštitom, sa odelima, sa opremom za zaštitu disciplinskih organa. Upotrebili su tada dron, termovizijske kamere, tu je načelnik MUP-a, nažalost oni retko imaju mogućnost da se vama direktno obraćaju, to su njihove procedure, ali termovizijske kamere i radilo se na edukaciji ljudi, svih ljudi koji su tamo došli u dodir sa opasnim materijama i koji su bili na autoputu. Sutradan je novinar po meni neovlašćeno pristupio terenu i čak ugrozio svoj život i to telo bi bilo nađeno tog jutra. To govorim sad i u ime Ministarstva za vanredne situacije i unutrašnjih poslova. Nažalost, imamo dva smrtna slučaja i kažem nažalost zaista. I takođe usmenim razgovorima sa načelnikom za vanredne situacije na osnovu nekih prethodnih iskustava u takvim situacijama moglo je da bude, da ne daj Bože, više desetine žrtava. Nažalost, kažem, imamo dva smrtna slučajeva. Obdukcija će potvrditi da li ti smrtni slučajevi su direktno vezani za zatrovanje. Sigurno da ima nekih uzročno-posledičnih veza. Od toga je jedan naš državljanin koji je imao i srčane probleme i neke druge, kako zdravstveni radnici kažu, komorbiditete, da sad ne lomim jezik, a ovaj drugi je turski državljanin koji izgleda, takođe pričam nezvanično, pao sa nadvožnjaka usled panike. Evo, to je drugi ljudi koji su zbrinuti, ima ih 50-ak, su zdravstveno dobri i većina od njih je odvežena, otpuštena na kućno lečenje. Kažu neki zašto su neki pacijenti u Nišu, a neki u Pirotu. Vidite, pošto je u tom trenutku blokiran autoput, hitna pomoć je pravovremeno reagovala. Hitna pomoć je dolazila iz Pirota i oni koji su došli iz Pirota i pokupili ljude, vraćali su ih u pirotsku bolnicu. Oni koji su došli iz Niša nisu mogli da dođu do Pirota, nego su se vraćali u Niš. Nekoliko pacijenata, čini mi se dvoje ili troje, je kasnije preveženo u Niš usled boljeg zbrinjavanja. Eto, to je čitava istina. Šta ste još pitali? Čini mi se da ste vi nešto pitali. Ja sam pitala za autoput. Ne, vi ste pitali ko je odgovoran. Po zakonu o prevozu opasnih materija, odgovoran je transporter. To je u ovom trenutku, odnosno u ovom slučaju, Cargo Srbije. Nije čak odgovoran ni vlasnik robe koja se prevozi, to je Eliksir, nego transporter. Ali o tim svim činjenicama
će se utvrditi naknadnom istragom. Ja sam danas imao sastanak sa tužilaštvom, oni su pokrenuli istragu i naravno oni žele na osnovu svih relevantnih dokaza da kažu ko je odgovoran. Sve nas zanima ko je odgovoran. Niti smo mi zaduženi za istragu, niti za stanje putne infrastrukture. Ja se osjećam kao komandant zaštite, odnosno za vanredne situacije, pre svega kao gradonačelnik, odgovoran za dobro snabdevanje gradom svih javno-komunalnih sistema. I da negde nema vode, da je negde prljavo, da ne radi grejanje, da su ulice lokalnog karaktera u lošem stanju, za to se osjećam odgovornim. Za ovo se zaista ne osjećam odgovornim ni u najmanjoj meri, osjećam se odgovornim kao komandar štaba za vanredne situacije kako sam upravljao situaciju. Možda sam napravio jedan lapsus u kasnim večernjim satovima u nedelju kad sam rekao da je amonijak bez mirisa, misleći, hteo sam da kažem da je amonijak bez boje, pa vidim da to zlonamerno komentarišu u klupama skupštinskih, što je za mene, da kažem, sramota. Kažite, ljudi, šta nismo dobro uradili? To što sam ja napravio lapsus, to je totalno bez veze. Posle toga sam imao još stotine uključenja, stalno sam svima vama bio na raspolaganju 24 časa dnevno, ne pitajući za koju televiziju radite. Bilo je mnogo televizije iz Bugarske i zaista nijednog trenutka posle toga nisam napravio lapsus. A sad se to izlači iz stotinu mojih gostovanja kao nešto loše. Pa dobro, ako je to jedino loše u ovoj vanoj situaciji, neka bude. Može li jedno pojašnjenje, samo izvijem se kolegicu da ste u treni. Koje je tužilaštvo što je pokrenulo istragu i da li je to danas? Više javno tužilaštvo u Pirotu? Pa koliko ja znam, više javno tužilaštvo u Pirotu, mi smo danas imali sa njima sastanak zbog toga što ljudi žele da se ne dira ništa na mestu incidenta dok oni ne izvrše uviđaj. O drugim detaljima ja ništa ne znam. Ja sam ih samo spojio sa ljudima iz infrastrukture Srbije, da te njihove zahteve prenesu njim. Znate, niti mogu to da komentarišem, niti sam dužan za to, ali znam da su ljudi pokrenuli istragu. Hvala za vas. Ja sam iz Pirota i zbog toga me sve ovo interesuje. Da. Ima uključenje u životu. Ne, ne, slobodno kažete. Mi smo iz Pirota i hteli bi da znamo kada ćemo moći da putujemo. Evo, ja sam tu narednih pola sata, ako treba, pitajte sve. Što se tiče autoputa, takođe ne odlučujemo ni mi, ni štab o tome da se blokira autoput ili da blokira autoput. O tome odlučuje upravljač puta u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Ali smo razgovarali o tome. Naravno, formulacija je ovakva. Kad se steknu uslovi za bezbedni saobraćaj. Kad se stiču uslovi za bezbedni saobraćaj? Onog trenutka kad prestane curenje amonijaka iz cisterni. U tom trenutku. Šta znači to curenje amonijaka? Gde ide amonijaka? Curenje amonijaka to znači da imamo neki otvor na cisterni. Mi smo mislili, odnosno ljudi iz sektora za vanrednu situaciju su mislili da je to ventil. Često se dešava da na ventilu curi, da će pod specijalnom opremom prići toj cisterni i zavrnuti ventil. Nažalost, kad su prišli cisterni, videli su da to nije ventil, nego da su popustili neki šrafovi, sad ne znam detalje, koji ne mogu da se poprave na licu mesta. I ljudi iz eliksira su rekli da je najbezbednije da ostavimo da on curi. Curi u atmosferu. I kao što vidite, pazite, amonijaka imate svuda. Imate ga tamo gde se proizvodi đubrivo, u Azotari Pančevo, ne znam, u Zorki Šabac i tako dalje. Ali je bitno da je on u propisanim referentnim granicama. I mi smo zbog toga, u saradnji sa ministarkom, instalirali stanicu da znamo da li su ljudi u Pirotu bezbedni. Rezultati te mobilne stanice kažu da su ispod referentnih vrednosti. Znači, curi, kao što iz auspuha ide sumpor dioksid ili ne znam šta, ali je bitno da je u granicama referentnih vrednosti i ljudi iz eliksira su rekli ne smemo da pomeramo u ovom trenutku cisternu, pogotovo zbog njenog položaja koje je bočno, jer bi možda u tom trenutku napravili i veći problem. Evo, zbog toga su oni preporučili sektoru za vanredne situacije, MUP-u Srbije i gradskom štabu da se ništa ne dira dok se ne naprave i redosledi koraci za pomeranje cisterne. Šta je sa selima koja su u blokadi? Staničenje, Sopot, šta ako nekome... Znači, naravno da vozila hitne pomoći uvijek mogu da prođu. Evo, mi smo danas čuli i predstavnika načelnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Od danas će ta sela biti u komunikaciji i moći će ljudi da dođu i do posla i sa posla i da nahrane životinje i da dođu ljudi koji otkupljuju mleko i poštari i doprema hleba i osnovnih životnih namirnica i svega. Dakle, u tim trenucima, juče i naravno što prekjuče u
trenutku kad smo čuli kakva je materija u pitanju, mi smo morali da blokiramo put. Izvršili smo evakuaciju ljudi iz Sobarskog Hana. Imali smo, naravno, problema sa tri porodice koje nisu žele da se evakuišu. Mi smo ih ubeđivali, maltene, naredili smo im evakuaciju. Njihovo pitanje je bilo šta sa životinjama. Mi smo ljudi rekli, ljudi u ovom trenutku su zaista mnogo bitniji ljudski životi nego životinje. Sutradan, odnosno juče, smo im omogućili da uz pratnju MUP-a dođu do svojih kuća, da nahrane životinje i ponovo ih zamolili da noć provedu kod rođaka u gradu. Šta je sa ruskim centrom? Zašto niste zvali ministra? Još samo da odgovorimo za... Ja si imamo live sada. Što se mene tiče, da. Ministarka, šta je sa ruskim centrom? Pa mislim da možda odgovorio da ovo nema veze sa ministarstvom. Praže li pomoć ruskog centra? Ne, ko je tamo? Ne, nećemo. Vi ne odgovorite, molim vas, imam pravo da... Nenade, ja vas zaista molim, ja sam spreman da odgovorim na sve, ali upored vas je 20 kolega. Imamo, možete da tražite da razgovaramo ja i vi pola sata, sat na ovu temu. Kako god hoćete, ali nemojte... A malo i da se informišete bolje. Ali nemojte na konferenciju za štampu. Ali stvarno ovako pitanja tako s neba pa u rebe, niti je neko tražio, niti bilo šta, ne znam šta vi čitate i gde se to informišete. Ja sam navikao na takve pitanje. Pa ne, ali nećemo da se navikavamo, ajde da se unapređujemo, da budemo još bolji. Nećemo da se navikavamo. Jel ima još nekih pitanja? Pavlović, Javljanje Srbije, jedno pitanje za ministarku, ako možete, možda nije u vašoj nadležnosti, ali ste možda pričali sa stručnjacima i lekarima, s obzirom da najavljuju kišu, verovato će biti ispiranje toga amonijaka, hoće li to dodatno uticati na biljni životinski svet, ako ste pričali sa nekim od lekara, stručnjaka, imate tu informaciju? Dakle, ministarka zdravlja i Batut, oni mogu da... kažu nakon toga, dakle ovo što ste me vi pitali je ipak u budućnosti i šta bi bilo kada bi bilo, ja ne mogu na to da odgovorim, jer za to nam već treba i da budemo daroviti, da vidimo šta će se događati. Dakle, važno je da čitava oprema Agencije za zaštitu životne sredine kao Instituta za javno zdravlje non stop prisutna i kakva god da se dogodi meteorološka promena ili kako već to da se izrazim, a da zvuči stručno, dakle, pratit ćemo i sata u sat kvalitet, dakle, vode i vazduha, a zemljišta onog trenutka kada budemo mogli da priđemo lokaciji. Dakle, merna stanica će biti tu sada neko vreme koliko god je potrebno, dakle, ostaće danima i nedeljama, dakle, kako bude gradonačelnik pre svega i struka rekla i štab za vanredne situacije, tako da ona je tu i dostupna, Institut za metalurgiju Bor, dakle, javno zdravlje i sve to što ste pitali, ukoliko bude imalo negativnog uticaja, blagovremeno, dakle, ili hitno ćemo vas obavestiti o tome i ne samo vas, nego sve građane, pošto njih to treba najviše da zanima i sigurno će biti propisane mere ponašanja. Ukoliko se to sve što ste rekli dogodi, dakle, bit ćemo tu da odmah reagujemo. Da li imaš neki pitanja? Nema, hvala vam. Hvala. Hvala.